Tokom takmičenja u zvezdama Granda Ahmed Orahovčić postao je jedan od miljenih publike, međutim nakon finala povukao se iz javnosti i od tada se malo toga znalo o njegovom životu. Iako je planirao da prvu pesmu izbaci pre više od 2 godine, susreo se sa ozbiljnim zdravstvenim problemom sa kojim je vodio borbu mesecima. Imao sam određene smetnje i probleme 2-3 meseca da bi se početkom leta 2020. otkrilo da imam bakterije u krvi koji sam uneo putem hrane, što je izazvalo velike probleme, otkrio pevač kome se život za jedan dan potpuno promenio. Iako su lekari odmah počeli sa ispitivanjima, niko nije mogao da mu da tačnu dijagnozu dok su se simptomi pojačavali. Počeo sam da gubim na kilaži, nisam mogao da jedem ni da pijem, imao sam temperaturu oko 40. Koliko god da sam se borio, pao sam i bio sam u kolicima bez pokreta jer je bakterija divljala. Uprkos teškom stanju, pevač nikad nije pomišljao na najgore, u čemu mu je najznačajnija bila podrška porodice da bi se nakon višemesečne borbe uspešno izlečio. Izlečio sam se pre godinu dana kada je bakterija skroz izašla iz organizma, imao sam podršku svih prijatelja i porodice i tada sam shvatio da život treba da se živi jer nikad ne znaš šta preko noći može da se desi, ispričao je on u Grandovoj emisiji.